pero como va el apetito, perro. No curso en esto. What the fuck? Gle, šta se događa sa streamom? Da se tebi to događa? Šta? Aaaa, kontam. Ma, what the fuck, čuj se da je tiša puta. Ovak. Tak. Ja opet nemam ništa na ovome. Tržištu poslova. A ti? Čekaj. Ne radi. Kako nemam? Ja imam. Čekaj, sam da nešto vidim. Sad ćemo slivom čekati da stavimo sve ovo. Da ne bude štekanja. Izgleda da neće. Ovako. Da smirimo live, neki kurac mi se događa. Znaš. Dobro. Ima pauzira. Ja sad vidjeti. Samo da, budete pa nema mi puta da dobijem copyright. Jesi čuo? Ti si nebitan. Šta si ti nebitan? Evo stisniti vozi pa ću, želite li uz... Da. Nema brzog posla. Ne. Ja ne mogu... Ne možeš se slobodno kretati jer nemaš kamion. Čekaj, šta si stisao? Viš, brate, ja želim samo uzeti brzi posao i neće. Ko će da nemaš kamion? Prodavači kamiona. Ajmo mi pubuk. Server group assigned. Šta gacim ova? Samo preimenujem stream i ajmo dalje.
I sad, rekaj, sad se li izaći iz igre, da. Ovako. Sam da izmenim minijaturu. Ja već palim pup, tak da volim kurec. No ja isto, evo sad da... Moram promijeniti ovaj, da ne bude Euro Truck, kao ništa. Da ćemo rat namestiti veći put. Gdje je sad lubenica ovo? Eto. Lube. Lol lol lol. Like that. Ako. Znači, krenem stream i gasim ovaj. A ovaj brate što nas zbano iz ovoga sranja. Sa servera iz TeamSpeak-a. Lik rekao, mogu da mi reći barem 10 minuta ranije. On to kaže ovak i sam izgledat ću ti sega. Ne kontaj me, šta se dešava? Ne znam, ali ja sad lazim u pubogu. Najče. Joj ne, krivi ac. Čekaj, sad ću ono odjaviti sa stejom. Ajde, PUBG pali se, jebem ti majku, ja. Promjena plana u zadnjoj sekundi. Okej. Samo ovako, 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 okej. Čekaj. Mislim da sad sve radi. Boom. Boom.
Ufuj, baš sam sverde noge bukati. Idemo redi. Naaa! Ajde, dobra, ne gude. Samo fuck. Nije bar neke. Idem se sam ispišit. Zašto uvijek prvi game 100 godina treba da uđe? Gdje ćemo? Ne znam. U patku, a? U patku. Ma sjebi slušalice, jebeme, majko. Morao sam upaliti svjetlo već evo da nađem svog malog. Ne znam koga te to zanimalo. A? Zanimalo me od 1 do 10, minus 92. Ne seri. Idu likovi. Ja skačem na žutu kuću označenu. I kasnim mnogo. Mnogo George, mnogo kasnije. Ne znam hoće li uspjeti sletiti na tu crvenu kuću. Zato što... Pazi, lik je u toj kući, ja mislim. Našao sam N24, jebem ti majku. I bacio sam smog, slučajno. Jebe me kma. E sto ti kod mene? Ne. Koji bot? Li? Ja ovo je najveći bot do sad bio 100%. To ti dolaziš? Da. Jel imaš pušku? Ja imam shotgun. Treba red, a da. Reći ti redo. Hajdemo preko. Čekaj. Ja već prešao. Ovdje ima Uzi. I redot imam za njega. Evo. Redot bacio za njega. Jeboti! Joo, mali! Znaš kako me lik usro? Misliš kako si se usro?
kuće tamo preko. Evo, ušao mi u kuću. A ima sam bog te. Koliko unlucky. Ravno 100 damage-a. Ja imam 200 i ček sačin. A ne da mi se ne koristim. Tamo da vidim i nje stigam. Okay. Let's go. For the win. Ha. Go shooting range. Yes. Jebe ti shooting range. Jedi not too much. Ajmo u žarke, nikad nismo zavio skočali. U šarku? U šarku, da. Ajde sam skačio. Na žuto tu. Ima 3-4 kuće. Jok, iću na zeleno. Ne seri, ne smiješ. Tam nema luta. Okej, oni su svi dole skočili, mi imamo sad gore za ovog kog počinu. Mislim koliko hoćemo da se nalo tome i da ih prašamo. I dobro. Tipično na naši. E, na što imam? Šta? Mini. O bože. Čekaj, moram ti naći, ja tebi pušku. Pa imam vektora. A, imam to tada. Helme 2, ali? Hoćeš šta kajem ovdje? A da, aj, možeš. Ili hoćeš uzija? Ma jok. Šta jok? Ma jok. 202. Da mi baci onda mini. Thank you, brother. Imaš hel na 202, okej. Taktikal. Tra. Ne tra. Okej. Za vektora ti ne tra. Ne ide tam, ne idem tam. Idemo.
Za vektora ti ne treba. A treba, ali koga jebe sad? Pa treba ti, bolj nešto moći kontrolirat. Ne. Ja ti kažem, vektor god te bez toga je kurac. Al' taba sam jebe ti ne. Ali imaš te tamo gluta? Ima, uvijek ima. Ako sad nađem kar, kako ću ti se smijat? Šta će mi kar, ja minija igram, brad. Ma ne to. Ne idemo, šta ćemo mi ići? Pa meni ne treba kar, ja igram s minijem, brad. Misije rješava. Kaj vidim jednog lika? A pogodi na dva puta od 7 puta. 8. Ima još 25-56. Ajde dođi. Nemam 5.56, treba mi 5.56. Ti si razbio prozor? Da. Mi je ladno u zoni. Ti prešao preko, pa ti preko ima likova. Dakle, koliko je jebo? Lik mi je tu. Iza svega. I pa ajde mu je došao. A ja te tijel smokat i ja sam zaglavio vrata. Jebe li, tetku malu. Hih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 
Ojde, ovo mi izlazi 3000 godina. Jebote bog. Ajmo kupit brod. To izađemo i onda neće si si tredi, peder. Pa gledam misije. I zato me zabole. Pa zabole mene što tebe zabole. Reši. I na leda, gdje još nismo skočili? U ruins, pa tu ni ne mislim skakat. Tu smo skočili već. Više puta. Nijednom nisam tamo skočio s tobom. U ruins. Da. Nijednom nismo lutali ove tu bolte kurčeve. Skočili smo. Jesmo! Nijednom. Ja tamo nikad ne skačem. Ni u solo, a čak ne duo. Nikad, brad. Tamo bok te nikad ne skače nikad. Jasno. Onda idemo tu na ove dvije kuće. To jest to je 4 kuće, ali kao dvije. Just a ti ove sive jače crvene. Ili plave, koje su to je plave? Ti plave, ja crvene. Ti su vrotan. To ćemo s lootom 3 pištolja, bok te ova P194. Ne kroz taj prozor je meni. Ali još nisam pušku našao. Ja našao u zadnjoj sobi skar.
Jel treba red dot? No. No? No, no. Evo, kod mene ima scar. Ne, to da ti ga donesem, ja to nešto. Ne, našao sam ga. Imaš ovdje dijelove za njega. Gle. U ovoj sobici. Pa imam, imam većinu dijelova već. A da ću ja pokupiti sve što. Downgrade extended, tactical ne ide, jebem mu mater. Nemoj dump grip. Eto, lightweight. Znači, mutan to. Ne, to nije mutan. To isto nije mutan. Od šest puta. Imam dva, ne treba. Samo mi treba 762. Koliko imaš? Evo ti extended quiz row. Evo ti je moj kurac. Extended quiz row, ne vedno. Thank you. Just a little. Nema što ništa u tom. Sve ne. Hoćemo na njih. Ti nemaš vestu još. Evo tu vesta jedan. Angled Flash Fighter za air. Treba ti ovaj, šta ti treba? Vesna 2. Ajde idemo i rašu tamo. A? Daš tu. Čujem ga, tu je. Helmet 2. Gdje je? Čekaj. Ja se penjem tu gore. Ulazi u kuću, nemoj mi frame dropat, jebe ti mati. Vidio. Nemoj mi reći se, opet krešalo. Koji su se lik moj heda. E, ti se krešalo? Nije, ja sam skoro sad monitor razbio. Gdje je šupak? Tu na plavoj, gdje si ti luto. A jedan s leđa puca. Jo, vidio sam. Uvodio sam ga jedno. Kojeg si vidio? Nemam pojma, dropa mi dropa jedno ja. Jep. Wow, wow, wow. Ajde, dođi idemo u plavu. Ubio sam jednak. To je s dvojicom. To je s jednak.
Jebo ti FPS dropove. E, zapalit ću kompjuter, jebo mu bog mater. Igram 5 sekundi i zaustavi me na 10. A gdje ima luta? Ajmo Berlija. Tu sam ubio još jednog dođe. Preko cesta. Ima još jedan ili dvojica likova. Ovo ima M16. Ima i heal do prekstra. Ne mogu niš pokupiti. Jebem ti, ej, radi normalno 3 sekunde i onda me drži 8. I onda mi radi normalno 5 sekundi i onda me jebe naredni 9. E pa, zapalio bi ga najrađe. Eš ste ukrcom. Normalno radilo 10 sekundi. Jebote, i network lag, i kompjuter, i internet, i zbog krisp. Oh. 5 sekundi sad radilo, sad će opet jebat. 15. 3 koraka napred, 24 nazad. Ajde, dropaj meni, dropaj samo, mamu ti jebem ako spalim. Jel ti ugašeno sve? Pa sve mi je pogašeno, bog te jebao, ali on meni dropa zato što je jebeno sranje kompjuter. Nije do interneta nego do FPS-a. Ja ću te spalit, mamu ti jebem.
user in your channel timed out. Bad luck. Koliko sam se usnuo, ali da je uvijek je utopija. Ja ne vjerujem, bakite. Jeste, ja ne gledam.
user joined your channel. Jeboti, bogu, mater. Šta sam ti joj reći? Dvojica ligova prošli poka tebe, gdje su ništa napravili. Izgleda će mi sam slušalce krepati. Ho! Ne sedi. Jebem ti. Jebem ti matera, ti jebem, ako mi sad i slušalo se još krepaju, pa ja ću ubit nekog. Misliš? A? Ovo jebem ti. Niko ne ide. A zdaj je bolje. Evo M4 stočeš. Hop, tišta.
Pošem 400. Ili QBU. A? Odluči se, boj. Uvijek se neće odlučiti. Dobro. Šta ne prčaš, brate moj? SKS. Ovdje. Ovdje kući. Uzmi si ga. No, ne imam ja što bio. Četiri puta. Cubes. Šta? Odakle? Ujeveli ti majku, u pičku ja, nesretnu, glupu. Ajme kod onih kuće tam dole desno. Gledaj smo kak' je on to preživio, brate. Ja li se ne vjerujem? Dobro, lijepo me header, realno, ali...
Ima level 3 Arpa, tako da. Može me gulta čak. Evo ga, evo ga, ide. Čekaj, šuti, šut, šut, šut! Tu ti je. Bre. Iza drveta. Lijevo. Lijevo. Bomba. Pogodio si ga, brat. Polo health. Ostalo. Koliko... Ja ne vjerujem, ja bi od sebe ubit ljudi. Ja znam kada ima jedno 5 health. To je nevjerojatno. Ah. Zašto nisam... Ja, bojte mi nismo našli reda to uopće. U 400 kuća. Šta ti gledaš? Biraj. Imamo 10% veće šanse za win. Šta sam sad sjebo? Šta se cijeli? Jebem ti boga i slušalcama i kompjuteru pa... Nas dvoje samo.
Sad nađem prvo što nađem je redot. Jes kaj jes. No. Četiri puta. Vakit je višak, ali ne treba mi trenutno, još nemam pušku da stavim na njega. Ovo da sam priskučen. Znaš što sam četiri puta mogu bacit. Ali sto ovdje ne mogu pokupiti. Jedan dan Veso 2 jebena. Ima tu u ovoj kući. Nemaš taktika ili viška? Nemam ni za sebe. Šta je, šta imaš pušaka? AKM i SKS. Evo ti ovo za SKS. Kompenzator. Hvala. Evo, hoćeš chick pad za SKS? Ne treba naš. Ajde idemo u zonu. Imaš ti šta 556 viška? Nemam. Nemaš, jebi ga se, dobro da ne znam. Ajde, jebem ti zna, ja se uza... Lijepo, te znam. Šta, motorom idemo, pa? Uvijek motorom. Jebeno ti.
Pajte nas to ove ljeve kuće, to je to. M400 ovdje, AKM. Imaš tu 556. Ok, našta nas, tako još. A jebeno se, maj. Kaj se olakavlje u roka, evo. Hoćemo na planinu. Da ih sjebemo. Koga imaš prstova? 4, 5, 5. I jedan i medkit. Ajde. Lik. Trči u lakave nazad. Na planini, evo ga. Lik mnogo sa karom, jebi ga. Jedan hit je bio lik. Čekaj, doći iza kamena. Ajde, dođi iza. Ajde. Dobro, oni se rokaju. Čovjek me heada u glavu. Ja skillam. Nemam više glavu. Nabusnem se do kraja. Ajde piško malo. Mamu ti jebem odakle. Idemo nazad u onaj compound pod naš motociklu. Ta prst nešto, ne treba, ja trčim od tada da je vidim. Helmeta nemamo, ni jedan ni drugi. Ja ga uopće nemam. A ja imam jedan HP, tako da. Ovdje nemam helmeta. I ovdje nemam. Jesi ti našao? Nisam. Fuck. Evo ga. Ja. Evo ne, to je 4 puta skop, to nije pao me. Gdje smo motora stavili? Evo tu, kod mene. Može. Pa nemoj na njih ići. Popni se gore lijeva na brdo sad. Lazara. Wow.
Da najveća vera. Kada je htjela izaći iz gema, sve je bilo super. YouTube zarada. Da se kače sa nama. Ha. Uvalučujem se dva puta. Hajde bira. Ratatatatatatatara. Uuu, nismo slobodni na tam bili, bol. Aj ovdje. Na žut. 2, 4. 5 na 15, 16 lipa sigurno ide. Ne uspješ. Nije već što nisu. Jeba ti bog mater. Šta te već tebe pucaju? Ne pucaju meni, nego me jebe. Sve me jebe, bok te jebo.
M400 ovdje. Imam. Treba kompenzator za AR. I homo. Ne treba da je to. Kompenzator. Ova je jedan. Pa mislim ona. To je bacio na krov to, jebe što sve. Pazi, pazi, oni su na kući, ovaj vidite. E sad će mi bat na to. Ja nokan. Došao. Tu dolazi ti u kuću. Tu je dole. Kod mene luta, ne. Iba gleda na tebe. Uf, bravo. Koji su ti bog igra. Kod mene imaš heal. Lezi. Jebem ti stup. A da je mora doći sve strane, pička malo. Healaj se. U kuću. Ide. U kuće još sve. O jebem li ti majku, izađi. Šuću gdje ima, koji kurac.
Može na naše, dolinu. Ne, to je. Dođe, jebem, aj, dođe niko dao. Šta ja radim od svog života, nemam pojma. Ali... sami smo. I think. Što je to puklo? Flash, ja mislim. Not sure. Mislim da je to flash. Neko bacio ga. Ja naš kar. Kad neko uvijek, kad neko kar. Što je to pušlo? Ja sam bacio, znaš. Je to je prš hajder za air. Ne znam. Evo ti ovo. Nisam našao nikakav ovaj vektor. Idemo u ovaj bana. Ne znam ništa. Šta puta je bilo? Joj, skoro si mi pogodio, pošto mi je kroz noge malo. Ima nekog u banu. Kamo, to bože.
Koja? Kar. Dobro, odmah. Javim. Ja nemam nikakav skop, ništa. Evo šest puta. Ajde ne mogu staviti na kafaj. Vesta za ovdje, da. Hej, skajs. Ajdemo gore na jarko da je to prijetno. Pink je vele, koliko da je. Sam je neće moći. Samo na dva kipra. I ne, Red Hot mi je jebeno igre. Jesi ti došao koji Red Hot? Jebeš i sve. Dođe, pokud trajim je redot, ne mogu bez njega, šta mogu bez njega. Ili je vektar, da naravno. Šest puta ovdje, tra. Treba. Evo ovdje, pogledaj, bez. Ja mam już kogo, jedno się wstało. Jedno się wstało, jeszcze jest dwa. Już tu pomogę. Ej, dobra. Thank you. Ale bardzo drop, co jest pieczka. Vektor, to ovo. Sad nađeš neki Hauger i Flight Vector. Ili Vector, kamo što ti to je. I 9.00, kada. Bog to će biti kad nešto u nekoj kući. Uvijek ovo jasno. Gdje sam sada zabagao ovo.
Ajde tam pre. Painkiller ne mogu pokupiti. Dva puta. Još jedna dvojka. Kaj tu lik onda kampao, ovo, sjećaš? Čekamo materijana. On je zarogao na našem gradu. Gdje ih vidiš? Na 70. A, vidim, vidim. Jebate drvo. Da udari po mikrofon. E, dobro, dobro, dobro. Ozan ne leđu s leđa. Ajmo da rati najveći kamp u našem životu. Ljubio, moj, ono djelo, ljubio. Extended, može. P56, može. I kompenzator ima. Ali imaš ti viška P56? Eto tu, djelo je neki. Ne baci taj viš, bar malo. Thank you. Jel ti bila klub za kar, jel te treba? Ne to. Okay.
naučiti. Idu biti motorciklom. Okej. Dole su stali. Verija. Nemoj sam pucit. A gdje udari po mikrofonu? Valjda kućama. Sve, ajde malo. Ja ću se nabustiti. Može, dobro. Jedi bi nam trebali sleđa doći. Ovaj kuće je lik. Ali koji? Sledi su se u drugim kućama. S bombom! Ma to je lik sleđa, brate. Pička. E, ali uvijek, kad god i god dođemo, uvijek mora biti jedan s nama sleđa ili bilo gdje sa strane. Jemem li ti igru? I tigra i sve. Pičku.
Sad ti da mi gasimo, a? Alt F4, a odmah sve. Života. Gotovo, Bog te naredi. Najde nas i mi smo neki.